za nam iz futbolskog kluba Dinamo Jug iz Vranja. Sa moje desne, vaše leve strane, Vukašin Ilić i Vladimir Nedeljković, igrači pomenutog kluba. Dobro jutro, dobar dan i dobrodošli. Dobro jutro, moja sreća. I jedva čekate trening da počne. Kako ste? Nije vaš, dobro. Hajmo da pričamo, imate razlog u stvari da za slavlje, prethodna tri kola su zaista dobri rezultati i dalje ste na vrhu tabele. Jeste, tako je. U prethodna tri kola imamo dve pobede i jednu nerešenu. Pobedali smo Sinđelić iz Niša, Budućnost iz Popovca i odigrali smo nerešeno sa ekipom SFS Borca iz Paraćina. Dobro, i kako se iskustva kada pričamo o fudbalskom klubu Borac? Pa, iskustva su... Nezgodni igrači. Nezgodni, da. Čvrsta je jedna i tvrda ekipa. Fizički spremna i jaka, ali po mojom mišljenju bili smo bolji, dominantni na terenu, samo što neke šanse koje smo stvorili nismo znali da realizujemo, nismo imali malo ni sreće, što bi se reklo. Pogodili smo dve prečke, jednu stativu, poveli smo 1-0, pa nam je sudija poništio gol. To sa sudima, ok, nastavi. Kontrolisali smo sve na terenu, poveli smo, još jedan gol smo dali i ta su nam poništili. Poveli su oni 1-0. A što su svađi sa sudijom? Šalim se ja tako slovno rečeno. Ali je nepravedno, to je i trener rekao. Poveli su 1-0, ali smo uspeli brzo da se vratimo i da sve stvari opet kontrolišemo i nismo imali malo sreći i na kraju samo nerešen rezultat koji imamo. Nismo zadovoljni. Dobro, ali generalno, s obzirom na to da ste mlađa ekipa i da se tek nekako sinhronizujete međusobno, pričam za vaš tim. Da. Mislim da je to dobro ispalo. Pa, kad se malo slegnu utisci, možda i jeste, pošto smo, ima dosta novih igrača, pa sve to dok se uigra, i dosta smo mladi, kao što ste rekli, tako da, bit će sve dobro. Ok, Vukašine, hajmo da najavimo utakmicu koja će biti za dane vikenda koji je pred nama. Iskreno ne znamo puno ekipi iz Ćuprije. Utakmica će biti teška kao i svaka naredna i prethodne. Ali mislim da je ekipa spremna i da imamo kvalitet. I ako svi damo svoj maksimum, mislim da rezultat neće izostati i da ćemo upisati nove tri boda i ostati lideri na tabeli. Naravno, pozvao bih sve navijače da dođu u što većem broju, da nas podrži i da ostvarimo taj cilj, a to su tri boda. Kad je utakmica? Utakmica je u nedelju u 14:30 na Jumkovom stadionu. Aha, ovoga puta u pola tri popodne, obično je u 17. Pola pet. Aha, 16:30. Aha, ja sam razumio 14:30. 16:30. Dobro, zbog vremenskih uslova. Da. U redu. Kako je raspoloženje u timu? Pa raspoloženje je super, na visokom nivou, atmosfera je stvarno super, svi su dobri, malo da nas zaobiđu povrede, ako Bog da i da... Dobro, ti si taličan za to. Da ne damo nikome to prvo mjesto. Šta bi se malo, Bože, mislim, ono. Ali dobro, to je i sastavni deo, to znate. Jeste. U igri. Ali da budeš što manje. Deci se slučajno, ali znam da budi namerno. Da, da. Pretpostavljam. Vrlo često zna. E sad, reče Vukašin, za tim, ne znate, jel ste gledali njihove utakmice, analizirali? Pa to je, to ostavimo u stručnom štabu da pogleda utakmice, da vidi kako, gde i šta da radimo na terenu. A naši posao se... Pa to da se pravi, ali pravi se analiza. Da, da, pravi se, da. Naši posao da to realizujemo na terenu. I da sve bude kako treba. Ajmo za sam kraj, još jedno. Datum, vreme, mesto, sve. Nedelja, 16:30, Jumkov stadion. Pozivamo sve navijače da dođu u što većem broju, da nas podrže i da ostvarimo taj cilj, da uzmemo nova tri boda i da se priključimo samom vrhu. Da ostavimo to mesto. Pa kao što je rekao, da ostvarimo pobedu, da ne damo nikome to prvo mesto i da smo svakim korakom sve bliži cilju i plasmanu u prvoj ligi. Hvala puno na gostovanju i puno uspeha u daljem radu.